čekaj da mu tata da neku kintu, ne kupi dete nešto što voli, neku knjigu, na primjer. On pa da kupi knjigu. A dobro, ne kupi svesku, onako nam malo plati. Mladici rođeni. Na našte? Da li ti uopšte znaš da to dete ima 12 jedinica? 12 jedinica? Šta mu je? Nešto je podbacio. Prošle godine imao 14. Jel da, to nije tačno, možda je prošle godine imao samo 10, a 14 je imao u prvom razu. Dobro, ajde ti to vidi sa tvojim kolegama. U moje vremena nas marate još i oko ocena i škole. Slušaj, ti kažem nešto. Nemoj da ti padne na pamet da bi dete ne upiše treći. Da. Nemoj da ne upiše treći. Tako treći. Tako lepo. Tako treći? Treći, znam šta priča. To je na maturi, čovječ. Izlazi ovamo da ti ne bi jebao mater sad. Da. Tako što priča. Ne, samo gospod. Gospod. Kako se plaši za majku, zlata. Bravo, Čale, bravo, bravo, to ti je sjajna ideja, jer bi ona onda malo sjajala s me. E, tako se razgovara s majkom, evo. Evo, ja ću da se vratim sad u svoju sobu, vas dvoje samo lagano, kao da mene nema. Čekaj, malo, frajeru, čekaj, da se ti i ja, sinko, u oči pogledamo. Ajde, Čale, ajde, učite ubeći. Ne, ne, tata, neće, sigurno tata misli na doktora Supoka. Pa, pa, pa. Onda se ga tuko na vreme, ne bi se na ovo napravio. Cela Srbija decu vaspitava šamarčinama. Jedino mi, Andrijaševići, o doktoru Spop. Kako beše na ovo, Zorice? Bez fizičkog kažnjavanja. Jeste. Da. Ravnopravni dijalog. Tako je. Čuš, ravnopravni. Ko da on pravi o mene? Ne, ne. Ako dete pogreši, pustite da neka pogreši ponovo, sve dok sam ne uvidi svoju grešku. A ovaj naš rešio da greši do kraja života. Izlazi vamo, tu je pričam ja! Ja bre nisam smeo da sednem sa roditeljima da ručamo za istim stolom. Mi i deca smo jeli u pomoćnoj zgradi. A kad nešto zasenem, radio je kajš i to onaj vojnički, ovako širok. Bio sam išpartan ko zvezdin dres. Jeste Čale, koliko si ja znam, radio i pendrek, da tako su se uvijeli profesiju. Profesiju da me biraš, jesi čuo? Da su se deda i njegovi nešto pitali, ne bi se ti i ove generacije pre tebe i posle tebe napravili na to na što ste se napravili. I pendrek, nego šta nego je radio pendrek? Jebeš Srbina koji nije dobio pendrekom po leđima. A ja sam imao tu čast i privilegije, sinko, da ne rođeni otac pendreči, ej! Zato sam i postao čovjek. Topio jedna! Život, topio jedna! Ne znam ko je kome život popio. Ko je kome snagu isisao. Jel ti šipa što se me tebi isisala, bilo šta? Hvala ti na ovom što je ovo. Jao, Bože, kad se setim, tebi su bile važne samo tvrde trojke, seks, to je jedino do čega je tebi bilo stalo, ali jedino. Pa najbolje da mi do toga nije stalo. Pa u stvari ti si pravi. E, naše braku, sve drugo je bilo važnije od seksa. Pa ja kad se setim, sam morao da budem dobar, da zaslužim, da klečim, kukam, molim, prekličim, da sačekam da se složi povoljan položaj planeta. Sunce, mesec, u konjukciji sa Marsom, u orbitu kući sa Venerom. Ja hoću, da li ovo ti kaže, Božidare? Ako će, da se ljubi s tobom. Da se ljubi. Pa, znam je, divan dan. Pa, srećan sinu, rođen dan. Neke, živi. Hvala se, živi.
radila. Veče, gde si krenula? Gde si ti krenula? Ja idem u sobu za gaći čarada. Ja gde ti potiš? Ajde, samo požuri, treba mi potila. Što me prigaš u tebi? Ja, ali ti razi to učinu zvučiti, a? Pa što da me mučeš za zvučiti? Koji si ti seljak, čoveč? Hoću malo da te raspoložim da budeš vesel, ti budeš sa sahrani. Šta je stvarno? Bolje bi si ti jedan i proveo na sahrani, tamo mi moj ljudi bi smarao, znaš? Što moram da se srećem uopšte? Šta hoće? Nešto lepo da se desi? Znači, malo moj, ništa od sad, ništa ni do sad. A ja nisam nešto lepo što ti se desi. Tijena, kažem ti, nije mi ni do čega, aj mani mi sam priču, hajde. Joj, je do ovoga, a? Aj, no, jedna kozaka, i ništa te nisam kupila za ročak. Pa nije red od mene, ne dobiš ništa, da? Ajde, moj, jedna, samo jedna, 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 nemoj da me forciraš, kažem ti, nemoj. Pitao je grafičar za tebe, kaže ako mu se ne pojaviš zaključiti jasno. Pozdravi ga, pozdravi. Dobroj, ti si črka, kaže da što je tvoja keva koleginica, ne znam što tiš. Šta to je rekao? I da ti se zaključi jasno, ljubav, bre, skenjaš geografiju, skenjaš biologiju, dva komada manje, čoveče, ostaje si samo 10. Ha? Molim ti, jedna mala lekcija, čoveč, on će vidjeti da ti je dobro krenuo, će ne biste trenutno da te... Hoće da čuješ jednu malu lekciju? Hoću, evo, jedna mala lekcija. Jeremi, samo je... Stanje poljoprivrede danas se bitno razlikuje od vremena naših dedova. Prošlo je vreme ralice i konjske zapreke, ne važi više narodna krilatica, sadi kolac koji opac. Sadi kolac koji opac. Zamislite, jedan čovjek me pita šta najbolje znate, a ja dođem i kažem, kako? Nema više sadi kolac koji opac, to je prošlo, čao. Nije, brate, najgluplje, evo ti dalje. Dalje, savremena satelitska služba brzo i efikasno prenosi vesti i poruke s kraja na kraj sveta, jedna takva satelitska stanica postoji kod nas u prilikama, ne da je imanjice. Pogledaj sliku 52. Šta piše? Slika 52. Stanica kod Ivanjice, uništena u bombardovanju NATO pakta 1999. godine. I, šta da kažem ja, imamo mi tu stanicu ili imamo ovu sliku 52?